Čim ja vidim krompir, to ne može biti loše. S obzirom da ja krompir obožavam. Mada u suštini sad kako sam na dijeti, sve volim. Hello, Maro. Dobro večer. Ej, šta radiš to? Mesa nema. Okreni mi se vam, što piše nema. To. Delete drama. Oh yeah. Drama queen. Yeah. Okay. Ej, šta radimo? Pravimo, danas? Za malo da mi ode krompir. Hoću ovako ili ću ovako, evo ovako ću. Pravimo krompir kao prilog na jedan super način koji će svi upućeni voleti. Krompir kao prilog? Da, krompir kao prilog na onako sa jajima i sirom i svašta nešto tako. Super, super stvar. Kilogram krompira, broj 1, ljuštimo krompir i stavljam ga u vodu, mislim, regularan proces. Oljušti smo krompire. Sad. I opala si ga, a nisam snimao. Jo, zamisli, molim te. Da. Sečemo krompire, gledaj. Za... Kako to misliš? A da, treba nam i šporet. Pa to si mi rekla da rečeš. Rerna. Rerna. Da. Gore, dole i na? 170. Mhm. Otprilike. Za musaku sečemo na klasične kolutove, a ovdje ćemo te kolutove da prepolovimo. Dakle, ovako. Vidiš li? Aha, te komadinče. Dakle, polovina koluta, ili kako se već to zove, stručno. Sečemo i bacujemo ovdje. I sad skavi krompir, stavljam začinje, dakle. Dodavat ću posle i u jaja. So. So. Mm-hmm. Po ukusu. Ako sam nekom učinio da stavljam puno soli, ne, ova sol je manje slana nego prosječna sol. Biber. Inače je himalajska u pitanju. Ako neko pita. Sto grama putera. Mm-hmm. Koje odom da istopim i vraćam se odmah. Gdje ga topiš? U mikrotaz. Gle sad, sipamo preko ovog krompira. Pa ćemo sve to lijepo promiješati. To je bilo 100 grama rastopljeno. Maslaca, da. Maslaca. Uh-huh. Promiješamo. Dalje, tri jaje, komada tri, razbijamo i mutimo. Si tu? Da. Malo soli. Morate probati šta koliko čega dodajete. Opet malkice pibera. Samo malo. I muškatni orah. Jedan od meni omiljenih začina. Sipamo jaje, u isti ovaj krompir od maločas. I ponovo sve promešamo. Mešaj, sine, mešaj! E, kada smo promešali, uzimamo posudu koju ćemo da pečemo. Posljedna prilike, dimenzija 20 puta 15. 25, recimo. Mm. I sipamo sada ovo unutra. Ceo ovaj sadržaj. E, ja sam samo slano dovoljno. Pa morala sam da probam, šta je mi? Stvarno jeste. Dobro, ovaj krompir, on traži sos, znaš, nije... I
rendani kačkavalj, sir ili šta već imate u, kod kuće. Ovdje ima 150 grama, ali i ovo je mozzarella, koja je to kao najviše light. To ja da brinem o tvojoj dijeti. O, nemoj ti, molim te, za recept, nemoj da brineš o mojoj dijeti. Ovdje ima 150 grama, ne znam da li ću sve upotrebiti. Samo važno da se pokrije, malo mi se gnjeca. Ne, nije mi bilo smrznuto, nego se malo se izgleda pakovanje kako je, pa se stislo se nešto. Nije ovo strašno, on će se onako sve otopiti u, za malo ne reču frižider, u rernu. Evo istina. To možda bude ručak, kakav bre prilog za jelo. Pa ručak za nas koji ne preferiramo meso je ovo full obrok, ali za vas koji ne možete bez mesa je kao salata. Kako bih ti rekla. I sada u rerni treba da bude, evo rerna se već zagrela, nekih 30 do 40 minuta, vidjet ćete po krompiru. Kada bude, evo ja idem po trebi svih 150, da, odmah. Proverite po krompiru kada je ovaj pečan, bocnite viljuščicom i tako to. Stavljam, pazi se, Zlatko vrući. Mm-hmm. E, gasim ove moje skalamerije. Mm-hmm. I čuvaj se. Ti onako ne radi. Reknula boranija. A da, stavila si negdje i foliju na polu. Da, umeđu vremenu. I koliko je to sad bilo unutra, Maro? 45 minuta. Šta ti reče, si na dijeti, a? Pa jesam, ali zarad degustacije ću... E, mora se ladne ovo malo. Wow. I to je sad to, jel? Uh-huh. Mero, vidimo se za vrijeme degustacije. Ćao, čao. Ćao. Dobro večer, poštovani gledalci. Pozdrav. Kako ste, što radite? Mi dobro, što i vama želimo. Ne znam da li vi vidite ovo. Ovo je prilog mom glavnom ručku. Mom glavnom ručku. Ne znam da li vidite ovaj zeleniš ovdje. Vidite li ovo? To su vitamini, Zlatice. Pazi, jedi s kraja. Taman je došlo kako treba. Dok sam ja, mlako. Dok sam ja namestio, ovaj, evo, moram uvijek da te pustim, jer pojedini kritičari su jako, jako oštri prema meni. Pazi, nije što sam ga ja pravila, ali... Ovo je stvarno dobro. Odličan je krompir. E, malo zanimljiv. Malo zanimljiv. Više zanimljiv nego malo drugačiji. Krompir na jedan malo drugačiji način, zapravo... To je bila Zlatkova vibracija telefona. Telefon. Koja možeš mrtvog čoveka digni iz groba. Pa sve zajedno sat vremena. Eto, neke 45 minuta u rerni. I ona priprema. Kako ide to? Malo da pasem travu. Ne pojete ništa, to su vitamini, ja živim na tome, prema tome, da bome. Nije, ovo možda prođe komu svako bez mesa. Mislim, nije, ali... Imaš li mesto? A kako se zove ovaj recept sad u stvari? Krompir na jedan novi način. Krompir kao super prilog. Ili kako god. Mislit ćemo već nešto u hodu. Krompir kao super prilog. Uh-huh. Okej. Okay. Tako već nekako. Sve u svemu, ovo je savršeno. S obzirom da sam ja gladan, tako i tako, ja sam hronično gladan. On je hronično, uzemi reč, on je hronično gladan. Znači ulazim u prodavnicu, samo jedan govori, viče, ja bi sve ovo sad pojeo. Ja bi sad sve ovo mogu da pojeo.
Već 15 dana sam na dijeti. Šta god napravio, slatkiša neće jede. Sad vi zamislite, on mi je bio glavni tester, ali ne, neće da jede. Stvarno je principijalan. I baš se vidi, pofalio si mi, Zlatice. Znaš, malo i morat ćeš vapu da uđeš da bi te primetili da si ušao. Ima tu još dosta. 4 kile sam već, 4 kile sam već smršao. Ne, ali super ti ide. Ja te podržavam, Mati. 4 kile? Nemam lavo ruku nema. A treba još... bar još jedno 10. Da se maknem. Bar ja ću da te vodim na more. Da. Nego, sve one tete... Ah, tete kako mete. Trčat će za mnom tete, ti neće znat šta te snašlo. Dobro, super, ja ću onda sa decom neko egzotično mesto, a ti juri te tvoje izmišljene tete, gde hoćeš. E, probajte stvarno krompir na jedan drugačiji način. Ili sam ja previše gladan? Trebalo. Aha. To je kamera, Zlatice. Ja vidim. To su dve kamere. Uh-huh. Ili sam ja previše gladan? Ili ovo tako dobro? Ama dobro je, Bolan, šta ti je? Tako savršeno dobro. Ovo je odlično, Bolan. Pa ne može biti loša šala na stranu. Jaja, krompir, sir, putar. Mislim. Možete i margarin staviti ako sad iz nekog razloga ne želite putar. Mada je zdraviji. Putar. Ali neće puno poremetiti ukus. Uglavnom to sam nešto ja skoro sam eksperimentisala, probavala, kombinovala, jer ne mogu više ona naša ista je standardna, ja to ne mogu. Ne mogu. Ali svidjet će vam se stvarno, probajte i svidjet će vam se. Ili posljednji. Za večeras posljednji. Evo ti, ćeš malo da paseš. Ja ne pasem, ja jedem i uživam. Svim svojim bićem sa salatama, ne rukom, Zlatko, dobit ćeš nož, ali nema rukom ovdje. Evo, molim te, nema. Evo, izvoli nož, pa si s nožem pokupi. Ja uživam u salatama i to nije nikako, pa ispaša i ostalo. Daš kaže ispaša i jeste. Nikakva paša. Pa dobro, paša je paša, ono, pa ne znam da li... Da, vodiš krave na pašu. Da se mm-hmm. tako kaže, na pašu, na ispašu. Mm-hmm. Ja kao poljoprivredni tehničar sam uvijek krave vodio na ispašu. Ja vidiš, toliko godina te poznajem, ti kao poljoprivredni tehničar nikada bi nisi pokazao kako sam uze krava. Zaista mi nisi pokazao. Nemoj, pitan te zaista za kako sam uze krava. Ovaj palac, uzme se vime, sisa kravlja, vime. Ovo, stavi se ovdje ovako, vidiš, palac ovako, tu se nasloni. Na vime. Na vime se ovako nasloni, stegne se, stegne se ovako, ovako se stegne i polako sa palcem ovako. I to ne boli kravu? Ne, ti u stvari masiraš ovako i pomalo s ove strane vučeš i ovako još onaj... Savijaš? Ne savijaš, nego ovim... Kao da cediš? Kao da? Pritiskaš malo, ono, kao cediš ono to. Zaista mi nikada nisi pokazao. Hoćeš na te... Konju jedan. Na temi na tipu. Konju jedan. Kao izvinite, molim vas, ali ti si stvarno... Ne, nego na kravi, brate, hoću da vidim kako izgleda. Ja ne, mislim da ne bi smela da je pipa. Znaš što je najveći fazan? Mm. Treba upaliti u kameru da snimam. Misliš? I tako. Nema veze. Želimo vam. Ugodan dan. Da, ali znaš što je najveći fazan? Ja sam stavio dve kamere. Ovu ovdje i ovu ovdje. Ali ovu sam ovdje zaboravio da upalim da snimam. I? Pa sad ono što sam pokazivao ovdje, to se ne vidi. Ali nema veze. Da smo mi zdravo. Šta da radim? Želimo vam ugodno večer, ugodan dan. Moram da se naviknem na ovo novo... Na ovaj novi način snimanja, moram da se naviknem, to mi nikako ne idem. Ugodan dan, ugodno večer, gdje god da ste na ovom svijetu. Naro?
Budite sa nama, mislite na nas. Idi tamo, ugasi onaj. Neću, dajem otkaz da gašenje kamere, brate. Već te ja moram nešto. Ćao, imaš tamo dugme, tu neđe, tu imaš dugme, ćao.